Ljudi, jedan dečko me je prepoznao dok sam sedeo u autu iz Trebinje, sad sam ga ponovo sreo usput dok smo se vozili i sad ćemo se okrenemo da probamo da ga nađemo i da mu damo jednu sajan majicu. Nadam se da ćemo uspjeti da ga nađemo, nadam se da nisu otišli mnogo daleko. Čekaj, evo, vidio sam ih. Ušli, evo ih, ljudi, čekaj. Izvinite, imamo jedan poklon samo za momka. I sad bit ćeš u vlogu, brate, ovo izbacujem za vlog, snimam sve. Jel mogu da te ubacim u video, da budeš u video? To mi reci kralju. To mi kaže, 50.000, kak zna, super. Dobre da sam ih video, brate, uvatili, uspeli smo, e. Pa da, ajde sad da vam uvedem video, taman. Desili li, dobrodošli u novi video. Obavezno ostavite like, subscribe se na kanal pre nego što krenemo sa videom. Lol, brate, ovo ni ne znate da li će vam se svidi ili ne, ali kao like, znaš. Idemo u Zrenjanin, idem da obradujem rođenog brata od mog dede. I da obradujemo tetku, brate i sestru. Ja sam opet vama sve rekao, ljudi, isekao sam sve ovo prethodno. Opet sam vam bukvalno prepričao sve što ću da radim u ovom vlogu. Uglavnom, idem u Zrenjanin, bit će dosta iznenađenja za moju familiju, za tetku, ujaka, dedu, brata, sestru, znači, haos video, tako da obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, @guhsajan, i zavalite se i uživajte u nastavku ovog vloga. Ćao! Prvo što ćemo kupimo jeste, a to sam već rekao tamo ispred one druge prodavnice, ali smo se predomislili, ipak smo došli ovdje, ali smo ovdje pronašli na netu bolji televizor. Tako da idemo da pronađemo taj televizor, da vidimo kako izgleda i to onda da kupimo. Vidiš, bio je 24. Našli smo ga. Evo, pogledaj se. Okej, skroz za dedu. Njemu ne treba smart, njemu bitno da bude velik, jer on slabije i vidi. Da. Da, ja sam bio ono pozvano kao, ajde kupimo smart TV za njega, ali onda ono zapravo bolje kad pogledaš stvarno šta će njemu smart TV, brate, znaš. Kupimo mu običan televizor, ali bolje da uzmemo običan, ali bude veći nego smart, a da bude manji, tako da... Ja, kad smo već ovdje, onda ćemo da kupujemo i ovo za... Da, sve za kuću, da. Dobro. Touch auto focus cancelled, what the fuck mi piš? Ne možeš, Ivane, sam. Sine, ne možeš sam. Ovo prazno je. Vidi sajan formu. Nema niče. Ajde, ubaci ga. Gledaj što se pravi da je jak. Će kuka, ostatak dana će da kuka, kako ima upolu mišića. Dobro, sine, ajde, lepo. Rešeno. A? Rešeno. Je li to? To je to. Taj televizor uzimamo dedi. Ja čekam da snimim reakciju ljudi njegove da vidite kako će. I meni interesuje kako će da reaguje kad bude video. Video, lajkuj i subscribe se na kanal. Ej, izvini. Pazi ruku i tamo dole. Jebo, šta je ovo? Pa papir! A? Ajde. Tu, ovdje dole. O, dobro mi se pa. Lajkuj video, subscribe se na kanal i naruči merch. www.shopguk.com. Znači, klasično, da, klasično ovo kad suđe prodanjec, znaš. Ne mogu, ne mogu. Ili ovako, tipa ovako ljudi nose maske, znači meni ništa to nije jasno. Koji je point ona tih maske? Nema point. Strašno, brate. Ajde, ja vama na kraju lepo samo snimim šta smo sve kupili i to je to, brate, da se ne cijem sad da vam snimim ovdje unutra. Iako nema ništa zanimljivo, kao da sam u magazinu nekom, a ne u prodavnici. Evo ga, ljudi, završili smo sa kupovinom, pogledajte šta smo sve nakupovali. Znači, haos, uglavnom, evo imamo ovdje isto, znači uzeli smo paket kole, brašno, šećer, mlijeko, još jedan sok, toalet papir, jaja, televizor, vamo tam, sve živo, hemija za kuću.
svašta nešto, uglavnom sad ćemo to sve da popakujemo i pićemo dalje. Pada mi maska, bura, znači jako me nervira, e. Pićemo sad u Zrenjanin i snimam vam tamo i javljam vam se odande. Jebo, to je maska te jebla. Hajde, odo. E7 Mixoti je za vlogove najbolja kamera. Da, ja mislim da svi tu imaju za vlogove. Pa da, pa da, ovo, znači ova kamera je najprodavanija što se tiče vlogova. Zašto, pazi, mala je, nije ona DSLR da stavljaš objektive i to. I praktično, znaš, staviš manje od telefona, buraz, pogled. Razumem. Imaš ovo sam. I imaš ovaj flip screen da možda se vidiš sve vreme, brate, dok snimaš. Kontra. Ili, brate, cepaš, snimaš tako. Deca, ovo je krava, ovo je, tele, ovo je junca. Znate mi šta je junica? Ti gledaju, ne znaju, reći neđu na menima. A to vam je ko devojka što se nije još udala i nije se porodila, to je junica. E, naša vaspitačica je junica. Kaže se da će ne nema. Ja, i naša vaspitačica je junica. Ona je bila devojka, da, znaš što? Devojka, ne, u tako počlo od rada. Asocijacija. Fokus, kamera. Na snim. Dok je i zakon. Ljudi, evo nas u autu, tu smo majka, ja, iza je tetka, ne vidi se, i sestre. Evo Mašu. Idemo da iznenadimo dedu, da mu nesemo televizor, snimat ćemo sve da vidimo dedinu reakciju. Kako je to drugo? No, to je tako kući jedan tič, pa ne. Kući, gloći. Kući. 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 Moje mile. Skužić, gdje je vlava? Sad te reću radi. Radi. Jel? Radi, rekao sutra će traži poslovan na dostanu. Da, malo da se odmori, da. Ko ono gleda? Nemamo tančenu onaj kanal za da gledaš utisak nedelje. Nemamo. Čao? To skužić. Pa čuci, da. Ovo je jebote. Bravo grožđe, juče i danas, čitav dan skoro i danas. Je bilo kiša ovde juče? Juče jest malo. Ja sam djede trosnula na vožnji. Pa ne, trosnula. Djede je trosnula peti put sam položio. I ja ću, deda, i ja ću s petog puta, deda, 100%. Pa da. Gleda. Televizor, ako je ovog spiči grom, da, vas, da se bar nađe. Ne mogu priču. Ovo što ti kažu. To je poklon od mene za tebe, jer su mi rekli da ti stalno, znači neki grom udario televizor i da ti stalno crkne televizor. Al sad ja isključujem na vreme, sad isključujem dok zagrebi. Nemoj ti, znači, nek se ovaj nađe onda u rezervu. Nek se on nađe u rezervu. Slikaj. Nek se nađe par u rezervi. Iste su veličine, ja kad sam vidio razmišljam si jao što nisam uzeli veći, ali neka. Nek se nađe ovaj tu. Daj, ne znam da ne znam. Nek se šta ide stavio, neka ovi isključi i montiraj sad taj. Sad ću. A, ovaj ću. Pa da. Da montiraj. Pa čekaj, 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 Ne, pa to je isto. Evo ti ovde je papir, ovde su ove papire. Ja, to ti sa Ivanom se slikaj, snimi. Deda, reci ćao sa Jancima. Mahni sa Jancima. Ćao. Gleda kakav telefon ima. Bante, nađu telefon ima.
Koja je to ovdje? Da, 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 da. Najjači telefon ikad. Uz lampa. Baš lepa slika. Čista, onako baš se vidi sve. Ma kao nov televizor. Da. Duna. Smo dobri? Odlično. Ti si mi dobro. Deda mi je vaga. Eto me za sliku. Eto ti još deda drago ovde. Eto. Hoćemo da pozdravimo ljude za video. Ovo će ići video na YouTube. Ne razumijem ja ništa. O, ide na, ide na moj kanal tamo, na internet. Ja, moja slika. Ne, nas dvojica ovako usnimaš. Pozdravljamo, sve snimaš. Da, hoćemo da pozdravimo sve ljude koji gledaju. Pozdravljamo sve ljude koji gledaju. Pozdravljamo sve ljude. To je to. Ajde, ajde odjavimo video, može? Može. To je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, sad ti kaži, ostavite like. Ostavite like. I subscribe-ujte se. I lajte tamo. Veliki pozdrav za Sajance. Veliki pozdrav za Sijance. To je to, to je to. To je to, ljudi. Hvala vam puno. Vidimo se. Ćao. Pa to neko gleda. Pa gledaj. 4000 ljudi.